Srđan Dragović. Ja kažem, jeli si ti onaj Srđan Dragović? Kaže, ja sam. On snima paradu, jel hoćeš? Hoću. I onda korak po korak, uglavnom na bazi tih malo tekstova, na bazi ličnih poznanstava, sa Kojom, sa Bjelom, ja dobacim do tih, ne znam, 13 filmova i jedne serije gde sam glumio samog sebe, jebote, kao da sam Eros onoga sveta. Glumio sam Parada, Montevideo, Bog te video. Glumio sam u Jesen samuraja i glumio sam u filmu Sestre. Imam jednu pozorišnu predstavu, glumimo već 3-4 godine i za razliku od filma gde možda se vrati da se krene, pozorišne predstave su mi onako malo nategnute, jer sanjao sam i više puta kako dođe vreme da izađem ja na scenu, a ne znam teksta. Tekst imam ono, jednu rečenicu, jer takve su uglavnom moje uloge, ono sam pojavni oblik neke bitangije koja bude bivena, ubivena ili nekog maltretira.